Vraća se kasno čovjek pijan ko triska i veli ženi, znaš šta ima nova, šta se dogodilo. Ona veli, nit me briga, nit me zanima šta se dogodilo, nego važno je ono šta će se sad dogoditi. Šta se dogodilo, jel ga iz Degenikčula ne znam, samo znam da je zaradio Degenek. Neka vas Gospodin sačuva od svega onoga s čim zaradite Degenek. I neka vas blagoslovi i čuva Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu našeme u vjekove. Razgovaraju dvojica đaka, pa jedan pita drugo, šta ti misliš šta je dalje? Do Londona ili do Mjeseca? A drugi veli, kako je to pitanje? Pa jasno da je dalje do Londona. Kako, ili znaš ili zaključuješ? Pa muke ti je to zaključiti. Vidiš li Mjesec? Vidim. A vidiš li London? Ne vidiš. I da je bliži, vidio bi ga. Tako ti je to zaključci. Nekada do krivi zaključaka dovode kriva logika, krivi zaključci. Nek vas blagoslovi čuva Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu.